I pozdrav još jedan put sa kanala Acika Fantastika. Ćao Acika. Ćao. I kao što smo obećali, evo što otvaramo. To su sličice koje su jedine preostale koje nismo otvarali, a koje su popularne. U pitanju je Paninijev album sa samolepljenim sličicama. I evo, kao što vidite, premier liga je u pitanju. Pa ajmo, gospodine, otvori i da vidimo. Znači, celu kutiju smo uzeli da vi ne biste morali, ili eto, ako vam se dopadne, onda kupite i vi. Stavite sa strane, pa ću ja posle ga bacim. Idemo lagano. I bubice malo. Čekaj. Da, pošto mi volimo da snimamo u prirodi, napadaju nas razni instinkti. Načeli? Može? Mhm. Evo ga, gospodin Acika to. A da, to. To je samo kutija, baš nas briga. Evo ga. Evo da vidite koliko izvuci sve sličice, pa vidimo kako to sve izgleda. U kutiju, molim te, samo ubacuj ono što... top stavi. Mogu da im? Ohoho, pogledajte kako izgleda. I evo da vidite kako izgleda kesica. Ona je upakovana u ovo zlatno. I sad ću vidjeti koliko su kvaliteta sličice. Gospodine, možda kreneš. Dok Acika to krene. U pitanju, evo, kao što vidite, 20 divizija, kako oni kažu, ili 20 timova. Sve su ono super klubovi. Ovaj, moram da priznam, uz album dobijete i neke sličice. Već, inače, album je urađen skroz ok, znači svaki tim je dobio 4 ove strane, znači ovako, jedna, druga i okrenete još jednu stranu, treća, četvrta. Ono što je novina, svaki tim naravno ima i informacije o svom, recimo, evo, kao što vidite ovde, vidite, ima menadžera, znači dobijete informacije i o njemu. Šta kažeš ti? Evo, dobio sam ovog. Ajde, ti spušti dole, pa ćemo da ih slanimo. Znači, samo ovako da može da se vidi, da. Ovako, ovo. Znači, nećemo, ovo su neke zlatne. Znači, isto imate zlatne, tako da ćemo zlatne da odvajamo i ovo mu dođe neka zlatna. Ajde, nek ide. Ovo je zlatna, to je kao neka. Ajde, te usporne zlatne i ove vodorovne zlatne. Dobro, okej. Ajde, ovako neka bude. Okej, idemo dalje. Ovo znači, bacimo u kutiju. Da ne bismo pravili smeće. Dakle, još jedan put hvala za sve subove. Prošli klip je prošao super što se tiče FIFA 365. Naravno, FIFA 365 je super. Ajde, okreni. E, super. Evo koji je igrač. Idemo dalje. Dobro. Dobro, dalje. Okej. Okej, idemo dalje. Znači, vidite kako izgleda sličica, šta sadrži, evo, sve informacije, znači da je konkretno ovaj igrač poreklom iz Belgije, znači neke njegove osnovne podatke. Ovaj se nešto baš lepo presijava, nastavit ću ovdje. Cool, pa ajmo ga ovdje gore, znači da ne bismo pravili sad milion, neka bude ovdje. Okej. Znači, morat ćemo ovaj klip da radimo, to jest uopšte o prezentaciji ovog albuma, radit ćemo na dva načina, tako što ćemo da prvo sad otvaramo sličice, a onda ćemo i da ih lepimo. Još neka što se lepo presijava. Wow, cool, da, baš dobro izgleda, sad, evo vidite, da, evo, klip je odlično uvatio. Znači, stvarno su super uređene sličice, stvarno ne mogu ništa da kažem loše za ovo, možda čak, eto, po mom nekom ukusu, mnogo lepše nego FIFA 365. Opet, pretpostavljam da je i album nešto kasnije izašao, pa su onda neke stvari uzeli, ajmo idemo dalje, da rade naravno drugačije. Evo vidite, recimo, dok Acika to se otvara, vidite, ovo su sve nacije koje igraju u, naravno, premier ligi, znači, to je ta engleska liga, i ima naravno i Srbije, evo nas. Gdje? Evo sad, evo je, upravo tu. Znači, ali ono, to je jednostavno popularna liga, dobro je plaćena, tako da sigurno da ćete tu naći igrače iz svih delova sveta. Ako neko zna da igra, naravno, od naših, ja mislim da je svima najpoznatiji Nemanja Vidić, polako on više ni ne igra, ali otprilike to je nešto što je, stavi i ovaj dres gore, nema veze, nek ide gore. Ovo je Nemanja Vidić koji se polako već i penzionisao, ali je najpoznatiji, dakle, igrač naš, Srbije. Sad, naravno, i ostale
i ostale komšije imaju svoje igrače, i Hrvati i Bosanci, tako da nađete nekog vašeg omiljenog. A kako je la? Cool. Neko te spominje. Znači, nećemo da vas mnogo opterećujemo sa samim informacijama. Znači, otvaramo pa da vidite generalno šta dobijete u kutiji, da biste vi kasnije mogli, ako se odlučite za kupovinu, da znate da li to vredi ili ne. Idemo dalje, idemo dalje. Ajde, požurimo vam slobno. Znači, nemamo ceo dan. Ne, ovdje. To, ajde. Neka što se sija. Ajde, brže. A, cool. Ovo mi je lakše. Grb, brate, vidi ga, Manchester City, ali gledajte kako se super presijava. Znači, stvarno su ih uradili fenomenalno. Opet kažem, nije nešto ova liga, da kažem, baš ono, popularnija od FIFA 365, ali stvarno, evo, vidjet ćete po sličicama da stvarno super izgledaju, možda čak i bolje. Dres. Ovo. Ovo. I ovo. Cool. Uveć vidim da valimo. Prvo video. Kad sam bio poludeo. Kad sam dobio 5 zlatnih u jednoj kesici. Cool, ajmo. Idemo dalje, ajde. Eto ću dve djede. Može, ajde. Uveć se neka sija. Ajde. Super, kako se dobro presijavaju sličice, znači ne možete vidjeti koliko sve ovo. Što se desilo? Znači samo se odjednom sama pomerila. Dakle, zbog svih ovih dešavanja oko virusa korone, pretpostavljam znate da su sve te lige praktično bile osakaćene i dosta ste i propustili što se samog fudbala tiče, ali dobro, bitno je da naravno pobedimo taj virus, da sve bude ok, da svi budu zdravi, mada naravno po broju koliko ih je obolelo i stradalo, baš je malo onako bez veze. Onda naravno sad imate i nemire u Americi, tako da to sve negde utiče na sve dešavanje i na opšte... Stavi ovo tu. Može, bravo, da. Hornet, okej. Idemo dalje. Čujete koja je cena, vi sad ovde imate nešto. E sad, naravno... Evo ga, dresić neki odmah, vidim. Evo, ajde tako, ajde. Ok, ajde. Jer mogu ovdje da se dobije Ronaldo ili Messi? Ne. Ne igraju u otvorski futbol. Pa koji su dobri koji možete dobiti?
Ovo je, mislim, najbolja sličica. Ovo je najbolja kesica do sad. Još jedna. Pogledajte kako su predlagali. Znači, ja, što bi se reklo, kako ja bi rekao, jedna mitik i dve zlatne. To. Znači, zaista sličice izgledaju fenomenalno. Zlatnu. Ajmo li, čajde. Evo ga, komšiluk. A, za drugare iz Hrvatske, Mateo Kovačić. Idemo dalje, ajde. O, mislim da je ovo duplikat. Dobro, ajmo. Opa, malo nam duva vetar ovde, ali nalazimo se. I moram da priznam da je sličica ovako u ruci izgleda malo kvalitetnije u odnosu na do sada. Baš delo je nekako drugačije. Sad, možda ja imam takav utisak, jer dugo nismo 365 uzimali. Uskoro ćemo naravno raditi i lepljenje sličica u FIFA 365. Evo ga dresić. I da, pogledajte, fantastične slike. Znači, stvarno, sličice izgledaju perfektno. Ako niste do sada počeli da skupljate, eto, nadam se da će ovaj klip do nekle pomoći da se odlučite. Stvarno, nećete se prevariti u ovom nekom sad prelazu dok, pretpostavljam ste svi već verovatno iskompletirali FIFA 365. Nama fali nešto manje od 10 šlijeta. Da, inače mora da se žalim na FIFA 35, ne znam da li neko od vas. Poslali smo onu reč što smo sastavili i nismo dobili, mislim, šalove ili rančevi, šta je trebalo da se dobije. Dok recimo lik koji je posle nas to poslao, on je ladno dobio. E sad, da li smo mi tu nešto zeznuli, mada sam ga ja uputio kako on da popuni sve ono. Tako da je jedan veliki minus za Panini što se toga tiče. Znači, stvarno smo baš davno popunili sve u video. Ekstra. Dobro. Odlično. Tako da nismo dobili naš poklon, a toliko smo se cimali i trudili. A da, kojeg šiša? Nećemo ni mi njima dati. Jedna normalna mitik i jedna super mitik. Da. Evo imamo i stadion. Evo je super mitik. Da. Znači, stvarno, kvalitet stikera je sjajan. Ajde, samo polako, stići ti to brzo. Rekao bi da smo sada možda trećinu završili. A, to je otprilike i to. Bele sve. Da. Idemo. Dalje. Polako, ne vrši toliko puno. Gospodin Acika je baš rešio da ubrza cijel postupak. Ali da vam kažem jednu stvar, od svih ovih sličica, znači stvarno FIFA 365 već godinama unazad odlično radi. Jednostavno, može zato što pokrivaju i najveći broj klubova i tu je sad baš ono dosta nacija, dosta zemalja. Tako da, može zato i ta popularnost, ali evo vidite, ovdje stvarno kvalitetno su urađene sličice.
Ali eto, sad ćemo imamo, vidjet ćemo u ostalom kakvi su pregledi vaši po klipu, znaćemo koliko vam se zaista sve ovo dopada. Ajmo to. Inače znam da imamo oko 700 sličica u albumu. Ajde, sad idemo sljedeći. Aha. Dva stadiona. Wow. Ovo nam je do sada 3 sličice sa stadionom. Mislim da vidim jednu midi. Tako je. Nema mitika, a? Ima mitika. Aha, ovaj gospodin Jamal. Znači, vidite, on je Englez, imate njegovu visinu, 1,88 m visok čovjek, 89 kg. Znači, stvarno dobijete baš prilično fino sve o igraču. Znači, sve, gde igra, koja je pozicija i naravno tim. Aha. E, ovo je lepa slika. Ovo je odlična slika. Everton, svaka čast. Idemo dalje. Aha. Ovo sam dalje. Dobro. Aha, ti si otvorio, dobro, čekaj. Znači, ko voli engleski futbol, ovo definitivno ne smije propusti. Mitik. Pogledajte kako se prsi. I da, pogledajte ovo. Kako je dobro. Ovo je zalutala slika iz Fortnite-a. Ono. Sad sam prilike negdje na pola. Ajmo dalje. Stadion. Četvrti po redu, St. James Park. Idemo dalje. Znači, cela kutija. Premier lige, Panini sličice, stikeri. Odličan album, jako lep album, a pogledajte kako stvarno izgleda. Znači stvarno, sličica pa ćemo se vratiti na album. Evo ga, novi stadion. King Power. Da. Pogledajte, znači svaki tim ima 4 svoje strane i svaki naravno od njih ima i svog menadžera. Znači imate podatke o svakom igraču, dosta nekih korisnih informacija, sve ovo mnogo lepo izgleda, moram da priznam. Ajmo. A ovo je mitik, kako ti to kažeš. Dva grba. Ekstra, top. Top. Njega, vlasnog i ovaj grb. Leicester i Crystal Palace. Pogledajte Crystal Palace, koliko dobro izgleda. Znači, ljudi, ovu sličicu da uramite, bukvalno, koliko lepo izgleda. Pogledajte joj ovo. Ja, na primjer, imam dosta duplikata.
Evo i drugi trofej. Imam dosta duplikata u Fortnite sličicama, a one koje mi se sviđaju ja zalepim na vrat. Mhm. Manchester United. Da, ovo je već viđeno i ovo, u principu Manchester je već, ma nema ligu koja se ne takmiči. Zlatna kopačka. Idemo dalje. Stadion. Opet stadion. Au. Old Trafford, znači. Ovo. Super, super, super. Oni. E, vidio sam Lego stadion, mnogo dobra fora, ali nešto košta, bolje da vam ne kažem cenu, ono nešto, 40-50.000. I bukvalno od Lego kockica napravite stadion. Ima bukvalno Lego koji se meni previše sviđa. Lego ovaj roller coaster Luna Park i sve. Da. Ima vrteška. Ima roller coaster, normalno, kao u svakom. Odlično, odlično. Znači, još jedan put, stvarno jako interesantan album, pogledajte. Znači, ovdje manje više imate te neke informacije. Na ovoj prvoj stranici imate, imate otprilike koje su... Ok, ja ću samo da izvučem ovog našeg gospodina. Evo, ko to voli, on zna. A i naši ljudi vole da vide, naravno, da li ste iz Hrvatske, Bosne, Srbije. Jednostavno, kad vidite ovo ići, vići, to je tako cool. Znači, ako svaku po jednu kesicu ima ovaj po 5 sličica, a ima ih 50, znači 250 sličica dobijemo u kutiji. Ako ja ima neko toliko sreće da ne dobije ni jedan duplikat, uzme 3 kutije tek i onda će popuniti album. Dobro, moram da kažem stvarno da ovo poenta kod ovih sličica nije da odete sad odmah i da kažete hoću i ja kutiju. Znači, poenta je stvarno da kupujete malo po malo i da uživate i naravno da sa svojim drugarima menjate duplikate. To je jednostavno draž. I to je tako već poslednjih 30 godina. Sve ostalo je malo bez veze. Znači, mi sad ovo radimo za vas jednostavno da, eto, kažem, da vidite šta, koliko generalno možete dobiti u kutiji sličica, koji je otprilike to odnos. I šta da očekujete uopšte ako kupite kutiju, tako da, generalno, ako kupite, možda je najbolje da... Vidimo još koliko je ostalo. Znači, ovo vidite. A, mi smo to završili za 10 minuta još. Nekih. Možda i manje. 2, 3, 6... 9... Valjda, koliko ja dobro vidim, ovdje ima 12. Ajde, idemo. Idemo dalje. Gospodine Acika. Do Saci nas uvek lepo obradovao svaki put kada otvaramo ove sličice, pa evo obradi drugare i sada, znači, dresić opet, ovo mislim da je duplikat. Znači, ali dobro. Biće, bog me, velika tuca. Biće, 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 ali dobro, sličice su stvarno super, tako da i ako bude duplikat, što da ne, ono, kao i sve ostalo možete da zamenite za neku koju nemate. Sjajno. I 365 u onom prvom delu. Sjećaš se kad smo dobili onog kurcalu? Da. Evo vidite ko u timu možete vidjeti recimo konkretno Everton koje nacije igraju. Tako da, kažem, jako, jako interesantno određen album. Dosta je to onako grafički, dizajn je stvarno baš, baš lepo odrađen. Jesi imam je Kevin Long duplikat, ali da ne bi mogo da se zakunem. Ja, ček, ovaj ne ide tu, taj.
E, to. Boing. E, to je to. Idemo dalje. Znači, baš malo je ostalo. Ali su dobri ovi mitik što ja govorim. Cool, cool. Vidite, imate čak i, znači, koji su, znači, dresovi koji su domaći, koji su kad su gostima i koji su oni treći, oni rezervni. Znači, ovog sam zadobio, dobio sam njega. Dobio sam njega. Njega. I ja, Manchester City. Ukol, mislim da je ovo... Da li je duplikat ovo, a? A ne, već, i da jeste. Da jeste bolje, da i da ga zalepimo na vrata. Dobro, došlo. Da. I ali... I eto, konačno, treći trofej. Trofej, da, da, da. Opa, čekaj. Malo nam duo ovde vetar, spremna se neka kiša, ali mi ćemo to završimo pre nego što to grune. Aha, okej. Imamo kantu, pa možemo odmah da bacimo. Tako je. Da ne prljamo ovo lepo dvorište. Okej, idemo pa ćemo dovatiti. Znači, evo, možete već da vidite, dominantne su ove obične, znači gde dobijete playere, igrače, ove, naravno, kao i sve sličice, ove zlatne, stadioni, njih dobijete zaista jako malo. Evo, u odnosu na ove, ove su zaista jako male. I eto, poslednje četiri sličice, nadam se dobre, evo neki izleti, barem jedan onaj grbi trofej i ja sam srećan. Čupavi. Arsenal, idemo. Znači, ono što je Jacika rekao sa početka klipa, treba će vam, ako planirate kutijama da popunite album, pa minimum 3-4 kutije. Znači, to da se menjate. Evo vidite, jedna kutija definitivno ne pokriva album. Definitivno ne pokriva album. Ovo je neka. I pretposlednja sličica. Ne mogu da zaboravim ono kad sam dobio Neymara, onog... Lewandowskog. To i još nekog. Sve u jednoj kesi, to je bilo kol. To je tako dobro bilo. Evo recimo... I se prodro. Da, mnogo mi je cool bilo. I poslednja sličica. Znači, evo, kako izgleda ta stranica. Da imate neki najveći... Neki podatke, dakle, ko je u timu. Opa, ode nam jedna. Ali ćemo je dovatiti. Opa, ode još jedna. Pa ovo je krenulo totalno na kraju da nam pravi da leti na sve strane. Evo ga. Znači, to je to. Nema ništa da će tacika. Čakaj. Dobro, okreni njih, okreni. Ne moraš to sada. Okreni mi samo vamo da vidimo, ko su oni. Evo da, to smo. Ja ću sada sve ovo spojim da vidite. Ovo je inače iz Bosne. Muhamed Bešić, znači komšiluk. Ovo je Francuz. Vidite vi kako vidle. Da, to su te zlatne. A kao što sam rekao, ovih belih imate
negde najviše. Ajde se to sve spoji da vidimo koliko to sve na kraju ispadne. Stavit ćemo i ove kao... Evo, da se setimo i prve sličice koje sam dobio. Da. To je simpatičan. Znači, evo koliko je tuce. Eto, koliko to sve izgleda. Znači, ovo je smeće koje smo napravili. A ovo je album. A ovo je jacika. I to je to za ovaj klip. Eto, za nekih 30 minuta uspeli smo da otvorimo celu kutiju, da vam to sve lepo prikažemo. Sad ide naravno kačenje klipa. I naravno vaši lajkovi, subovi, komentari, pa da vidimo šta imate da kažete na sve ovo. Nismo vas mnogo opterećivali nikakvim informacijama, samo smo vas pustili da uživate u videu. I još jedan put hvala svima, dakle, na svim subovima, na svim lajkovima, na naravno neviđenim pregledima FIFA 365 koji su bili pre ovoga, tako da nakon ovoga očekujete da uradimo i lepljenje ovih sličica u ovaj album i naravno lepljenje FIFA 365 takođe u album. Naravno sve u iščekivanju novih albuma za novu sezonu i naravno već šta će novo da se desi. Nemoj samo kutiju baciš, samo to što je u njoj. Kutija nam treba slička. Tako da, eto, vidite koliko to izgleda. Evo ga, i album, znači, Premier Liga 2020-a, Panini i, dakle, album sa samolepljivim sličicama. Toliko za ovaj klip, naravno vidimo se u nekom narednom. Macika, je li ima nešto za kraj? Pozdrav, ćao. Ništa, pozdrav. Pozdrav od mene. Ćao, ćao. Ćao.